A da. Sad su oni u kadu ono priča s mamom, pa će možda ući neko, pa... Kad je bila ona prika ovde, kad ste vi sažili, kad sam ja sam, više sam dožem ono... Strašno. Ja čujem vas, vi čujete mene. Mi tebe nismo čuli. Jeste čule? Ne. To nisam ni videla ni čula, ja sam ovdje... A ja sam na konto vaše priče, tamo gde si ti nešto pričala... Ti si je dobacivao. Ja sam se samo povezivao i dodao, tako sam bili u konekciji. Razumeš? Dok si ti tamo na stepeništu bio. Da, gde ste se ovdje... Ja sam tamo stojao i... Jebeno, ljubav. Čuli ste? Kode su se oni drugirali, a ne ja. Flipnuli ste. Pa neko njegov. Da. Sestra može ili Maki? Maki, Maki. Dobro, ovo je... Anabelin čovjek je ovo. Ovo je Anabelin čovjek. Sad, da meni je drago da je. Ovo je napokon će da ima pravog prijatelja, ne ove lažne prijatelje ovde, što je se čmare. U guzicu. Sad bi ja trebao Đeđoviću duže na moju stranu da ga pridobiješ. Da. A kako? Ovo je pravi prijatelj. On može da je savjetuje da je priča što hoće. Jer je poznaje ceo život. Da se ne posveđaju Đeđović i Marko? Koji Marko? Mirko. Mislim da oni nešto i nisu. Nisam nešto pripita su neki dobri momci. Ne, realno je sad da uđe ili Maki ili Nađa. Ili ovaj, kako se zove, Dario. Ne može Dario. Ne, previše više džuganih, dosta. Nije nikad manjka, šta fali? Ajde, ne kuđe Jasmina! Čuti ti danas si za stolom, brate, prekina se debatu između čerke i mame, punti, ideš, palimo. Ne kuđe Ivana Krunić! Istina, Ivana Krunić! I gleda. Ivanu Krunić uvedite da nam objasni ovde kako je to ljubav prošla samo za 7 dana. Njenja Ica, čekajte napolju. Ubacite Ivranu. Srećna. Ne, nisam srećna, nego ne mogu da... Devojka mi nije jasna. A šta mi ja da kažem? Ne mogu da shvatim, ono su ono takve ljude. A šta ja da kažem? Ne mogu. Ja sam bila ubeđena da se vi stvarno... Alo, Luna. Luna, četvrtak, pazi, četvrtak posle klipova. Završava se. I mi ovako sedimo u krevet, sad ja ovde, ono ovde, ovako. I pričam bez veze, neke neobavezne teme, ovako o sportu, nebitno. I ovako Tara tu sedi, brate, s nama i ovako pričamo. I ono je čista mira, kaže meni. Ako me gleda, majke, sad mi glup. Ako me gleda, mrtva ozbiljna. Ti kaže, ja toliko želim kad izađemo da mi napraviš bebu, ja to jedva čekam. Mrtva ozbiljna. Ja kažem, daj, šta ti je ovo ono? Kaže, Tara Ivana, šta ti je? Ona kaže, ne, stvarno, ja to jedva čekam ovo ono. Nisi svestan, znači još 2 meseca, koliko je bilo, 3. Da izađemo napokon ono. Posle toga 9 dana, 10, ponedeljak, riba me zove, ti ćutiš, ja pričam, završili smo manipulatoru. Mene dizali ovdje dok sam bio s njom u vezi, konstantno zna Gagi, na nominacijama, ono, petkom. Konstantno me dizali, brate. Ja kažem, ako treba da odem kući, idem kući. Neću ništa da menjam. Što kom bolio kurac za reality, nigde me nije bilo na mapi, samo ona i to je to. I onda mi kaže, ti sve radiš zbog reality-a, sad sam ti ja otišla, tamo možda se takmičiš za tvoju poziciju. Ja da se takmičim za poziciju. Ne, devika je totalno... Tamo pisala, Bane, izdrži tvoja Ica i ostalo na izolaciji. To bilo... Čitao ono nije mi dobro. Pa, to bilo u nedelju ispala. U nedelju ispala, posto ga 8 dana me ostavila. Kaže, sve sam videla klipove, šta si radio, ono. Pa što nijednom taj klip ovde nismo videli za...